ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Časni oci, isto đakonstvo, visoko prepodobni monasi, draga braće i sestre, čuli smo današnju spasonosnu reč Božjeg otkrovenja. Samo ovo danas što smo čuli, kada bi svakoga časa i svakoga dana u svojim srcima to čuvali i u ovome sazrcavali, došli bi na put spasenja. Današnjem čoveku je najteže da prihvati da je njegov život dar Boži. Naše srce kuca bez naše volje i kuca će onoliko koliko Gospod Bog to dopusti. I naša pluća, i naš krvotok, i sve ono što je u nama, negde funkcioniše bez naše volje. I prvi put o tome počnemo da razmišljamo onda kada se razbolimo, nažalost. Upravo da bismo se iscelili i došli na spasonosni put, treba da sledujemo Evanđelju Gospodnju. Jer čovekov život sastoji se od duhovnih mehanizama koje mi svakodnevno uspostavljamo. I tako živeći, mi ili idemo ka Gospodu, ili idemo u svoju propast. Ili ćemo služiti Bogu Ocu, ili ćemo služiti Mamonu, kako nam Hristos objavljuje. Dakle, izbor je vrlo jednostavan. I na tom putu mi u stvari utvrđujemo naš način postojanja. I svakog dana, pojednavljajući na izgled beznačajne radnje, mi utvrđujemo naš večni život. Zato ovo današnje evanđelje upravo nam govori da za vreme ovozemaljskog života sakupimo ulje radosti kojim smo se pomazali na našem krštenju, da uljem radosti kao kandilo svetli naše lice, jer ako ostanemo u tami beznađa, Gospod nas neće prepoznati. I nažalost, kao ove devojke koje su zanemarile svoj duhovni život i nisu prikupile svetosti i svetlosti, ostale su u tami, tamo gde je plač i škrgut zuba. A one koje su u vrlini, u podvigu, u ljubavi prema Gospodu zadobijale spasenje, one su ušle u radost gospodara svoga. Dakle, vrlo jednostavno, ništa komplikovano. Gospod evanđeljem zadivljuje mudrace i svakome, pa i najmanjem, pojašnjava i objašnjava šta to jeste život, šta to jesu duhovni zakoni, jer ako u prirodi ono što posejemo na kraju godine požnjemo, tako i u našem životima. Ono što smo stvorili od duhovnih mehanizama, to jest ono što smo postajali kao naš način postojanja, to ćemo na kraju požnjeti. Nekome će plodovi biti slatki i radosni, nekome će biti gorki. I ako u prirodi to vidimo, a prirodu je stvorio Gospod Bog i stvorio je kao ikonu koja nas uzvodi onim mnogo višim, koja nas privodi carstvu nebeskom, i ako u prirodi vidimo ono što krije duhovni zakon, zašto smo slepi na to? Zato što, nažalost, ne tvorimo volju Božju. Mi se svakoga dana molimo Bogu Ocu, ali ne tvorimo volju njegovu, nego volja naša se zacarila u grehovljenom razumu i mislimo da ono što mi činimo da je jedino ispravno. I tako čineći, dakle, ne primećujemo ni Gospoda Boga, ni druge, a samo treba da otvorimo volju Božju. A otvorit ćemo je onda kada prihvatimo da je naš život dar Božji. I kao u ovome drugom evanđelju, dakle, primili smo velika blaga, primili smo velike darove, primili smo velike talente,
Nažalost, njih nismo svesni. I tako ih lagano trošimo i kada dođe čas naplate, to jest kada dođe čas da se projavi ono što smo učinili sa našim darovima, šta ćemo reći? Potrošili smo ih, zakopali. A znamo šta je bilo sa onim koji svoje talente zakopao. Dakle, iako ih već zakopavamo i zaboravljamo, iako ne umnožavamo blagodat Božju koju smo primili, zašto onda osuđujemo brata svoga i zašto ga za svaki njegov greh i promašaj, to je za isto ono što i mi činimo prema Gospodu Bogu i mnogo, mnogo manje, odmah za gušu hvatamo i davimo. I tako već sada i ovde naš život postaje pakao. Ne treba nam nikakva nebeska kazna, već ovde, u ovome svetu, u ovome životu, tako se mučimo i tako stradamo. I to ne zato što Gospod Bog tako želi, nego zato što mi tako živimo. Nismo izabrali da živimo u jednoj besmislenoj horizontali. Šta ću danas pojesti, šta ću danas popiti, koliko ću spavati, sve šta ću ja činiti za sebe. A gde je podvig i gde je napor, šta ću činiti za drugoga? Pogledajte, Gospod ne traži puno od nas. Samo jedno, da ljubimo. Da ljubimo Gospoda Boga i da ljubimo bližnjega svoga. A ako ljubimo, najveći izraz ljubavi jeste oprostiti. Najveći izraz ljubavi jeste žrtvovati se. A to upravo činimo kroz oproštaj. I da znamo, kada smo već pomenuli molitvu Oče naša, nju smo primili od samoga Krista. Nismo primili od nekakvih mudraca ili filozofa koji su napravili čitave sisteme umovanja koji ni sami njima nisu poznati ni jasni do kraja. Nego nam je dao Hristo, Sin Boži. Dakle, onako kako opraštamo dugove našim dužnicima, tako će nama biti oprošteni. To je duhovni zakon. On se neće mijenjati ni ovome, ni onome svijetu. Jedino u stvari kroz oproštaj mi možemo da tražimo oproštaj od Boga Oca. I jedino kroz ljubav mi možemo da tražimo ljubav. Nažalost, u vremenu kada materijalizam, to jest jedino telo, biva pretežno, ove reči za većinu ljudi su veoma teške i nerazumljive, ali za nas koji smo u crkvi, koji smo se opredelili da živimo duhovnim životom, za nas one su melem na svaku ranu i za nas one isceljenje. I ovako živeći u podvigu ljubavi, opraštajući jedni drugima, živeći u vrlini, zadobijat ćemo spasenje kao što su upravo i naši sveti. Evo danas proslavljamo svetu Angelinu. Svakoga dana proslavljamo mnoštvo svetitelja koji su upravo ovim putem zadobijali blagodat Božju. Nema preobraženja bez pokajanja. Nema preobraženja bez promene našega načina postojanja. Ako, dakle, krenemo ka Hristu, a sve one naše duhovne mehanizme koje smo do sad živeli, zadržimo, mi ćemo živjeti šizofreniju. Naše biće će biti podeljeno. A Gospod je sve ujedinio. Pogledajte, čujmo današnji apostol, kako kaže apostol Pavle. Nema više ni Grka, ni Jelina, ni Jevreja, nema više ni roba, ni slobodnog, ni muškog, ni ženskog. U crkvi, dakle, svi smo jedno u Hristu Isusu. Dakle, sve podele, sve šizofrenije, sve ludosti ovoga sveta u crkvi su ukinute. I svi postajemo jedno u Hristu Isusu. Postajemo telo Hristu. I evo, došao je čas
upravo da njegovo telo i njegovu spasonosnu krv, dakle ne hranu ovoga sveta, nego hranu koja vodi u život večni, primi. Dakle, uvek kada prilazimo čaši da budemo svesni da ono što primamo upravo su darovi i talent i zalog budućeg života, da na njemu gradimo naše postojanje, na samome Hristu, krajougaonom kamenu, koje ni vrata paklana neće nadvladati. I tako živeći i moleći se Gospodu Bogu i Presvete Bogorodice, svi sveti, da svi zajedno dođemo do spasenja i Carstva Nebeskog, koje svima nama obeća, i sada i uvek i sve vekove, vekova. Amen. Vaskrse, braće, evo imamo zadovoljstvo i čast da vam, da su sa nama služili oci, najpre Sergije i Vitalije, koji su u činu blagočinik, što će reći namesnika u Moskovskoj i u Tverskoj guberniji na veoma odgovornim zadacima u Ruskoj pravoslavnoj crkvi, evo poseti našoj mitropoliji i izrazili želju da zajedno s nama imaju udela u telu i krvi Hristovoj, da zaista imamo tu blisku i nerazdvojnu zajednicu koja postaje za večnost. Takođe i naš otac Aleksandar iz Moskve, koji je već evo nekoliko puta ovog leta služio sa nama i nadamo se uvek kada bude došao u našu mitropoliju, da će nam, uvek će nam biti drag gost, a i otac Slobodan, koji nam se obratio liturgijskom propoveđu, koji je na službi u Ruskom selu kod Kikinde, koji je to takođe došao da s nama podeli radost Vaskrsenja Hristova. Naš otac Iguman, koga je to već neko vreme, verujem, ne viđate, već danas je otišao u manastir Duljevo, da tamo je imendan Igumaniji Angelini, tamo je i mitropolit, sabranje, da se eto čast najpre Gospoda divnog u svetim svojim i prepodobne mati naše Angeline, despotice, koja je eto majka svih nas u ovo teško vreme, zaista pokazala šta znači biti majka i žrtva, koja je eto u svoju porodicu, cela porodica je sveta i u razne dane slavimo i Maksima i supruga njenog i celu tu porodicu. A da vas takođe i obavestimo, bit će i večeras umesto predavanja izvedena monodrama, vidjet ćete ili ste već videli na oglasnoj tabli našeg manastira Pus spas za sve nas. Najavljeno je bilo u 19 časova, ali će biti pomereno za 20 časova, tako da znate, počeće u 20. Monodrama o Dijani Budisavljević, nekim od vas možda je poznato to ime, verujemo mnogima i ne. Nije bilo ni autorki i glumici, mladoj talentovanoj glumici Jeleni Puzić, koja je se već u 30. te godini svog života na studijama srela s tim imenom, koje je zadužilo našu istoriju, i ne samo našu istoriju, nego mnoge naše majke i mnogu decu, koja je iz logora Jasenovac spasla ni manje ni više nego 12.000 srpske dece u onom zloglasnom logoru, gde nigde na svetu se nije čulo da postoji logor za decu. Evo, na Balkanu je postojalo i to. Nadamo se da se više nikad neće ponoviti, a ona, jako poreklom Austrijanka, udata za našeg lekara, je eto smogla snage da ide u logor, da nalazi tamo decu, da moli, da ih puste i da ih šalje u druge porodice, većinom hrvatske i katoličke, da bi posle rata se one vratile u svoje izvorne porodice i nastavile da žive svoj život. Nažalost, taj kraj te drame nije ni malo sretan, pošto je komunistička partija i UDBA, koja nam je tako poznata, nakon rata joj uzela svu kartoteku sa imenima dece i mestima gde su ona boravila, tako da se toj deci potpuno izgubio trag. Ona su se u kopu klopila u hrvatsku katoličku sredinu, neki od njih su
uz mnogo muke uspeli da nađu svoje roditelje, mnogi od njih nikad, neki su još i do danas živi, njihova svedočanstva postoje, a eto, mlada i hrabra glumica Jelena Puzić je podstaknuta tom žrtvom jedne strane državljanine koja nije ni bila pravoslavna, već katolkinja, ali je svoj sav život i svo svoje zdravlje uložila spasavajući upravo pravoslavnu decu iz zloglasnog logora. Pa će biti izvedena eto, predstava koju je ona napisala i koju će eto, biti poučna i naravno i potresna, ali i sam život je takav i ne možemo očekivati samo lepe stvari, ali tu žrtvu trebamo ispoštovati da se upoznamo s tim imenom i naravno da ga se stalno opominje. I da ta žrtva bude podstrek i nama, da naučimo da se žrtvujemo makar za svoje bližnje koji su u našoj neposrednoj okolini. Neka mi još jednom sretan i blagosloven praznik i eto, nadamo se da se i uveče okupimo u velikom broju. Amin Bože daj. Amin. Slava ti Bože, slava ti Bože.